Da i dalje postoje ljudi sa dobrom voljom da pomognu onima kojima je pomoć najpotrebnija i učine im dan lakšim i zanimljivijim, dokazala je Jovana Tomanović kada je osnovala fondaciju Savremena deca. Ova fondacija bavi se već 5 godina likovnim obrazovanjem dece bez roditeljskog staranja, a iza sebe ima niz uspešnih izložbi gde je kao kruna rada otvorena izložba slika u Muzeju istorije Jugoslavije. Izložba je otvorena u Muzeju istorije Jugoslavije do 6. oktobra, svakim danom od 10 do 8 uveče osim ponedeljka. Mogu da vide dečje slike Fondacije Savremena deca, radovi su na platno, ima par skulptura, ima video kako deca slikaju sa različitih kolonija i ima 122 slike, tako da je izložba velika u celom muzeju, svima se sviđa, otvaranje veliko. Cena svih slika je simboličnih 10.000 dinara, a sav prihod i donacije biće uplaćene za dalji rad dece i njihove likovne kolonije. Cilj ove fondacije jeste da na kvalitetan i kreativan način ispuni deci slobodno vreme, ali i da se u Beogradu otvori prva dečija galerija. Posle 5 godina rada sa decom i postojanja Fondacije Savremena deca, to je neki moja motivacija, neki moj cilj sledeći, budući. Jednostavno je tako raslo, prvo sam počela samo da slikam sa decom, pa smo uveli likovne kolonije koje je ipak jedan put, 7 dana, odvesti decu van grada, njima to strašno puno znači. Mislim da otvoriti dečiju izložbu u Beogradu je nešto što jednostavno je moja lična želja i moj lični cilj posle 5 godina rada. Izložba pod nazivom Ura otvorena je do 6. oktobra, a ulaz je besplatan za sve posetioce.